nema definisani kvadriceps, taj ne treba da živi. Pa ja ima da živim i ovakva. Ne definisana. Znaš, aj se moraš, da, oni sve nama ženama priča. Mnogo mi drago, što ste vi tu pa zajedno da se modifikujemo. Ma ne, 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 ja neću da se modifikujem, ja sam jako zadovoljna sa onim što jesam, gospodine, verite mi. Ja ću potpuno da se sad modifikujem i da se prepakujem da me niko živi ne prepoznato. Dakle, ja od sad će Milina Čukarović da ide novim stopama u novi život. Bravo, bravo, čestitko. A vi nećete u dobro nešto, ne da Bogu ustati. Neću, a malo sike like da pridigne. Sad malo na... Mogite? Malo. Neću, gospođo, ja neću ništa da operišem, gospođo! Neću ništa! Okej? Okay? Dobro, okej. Okay. Neću se potiljati da vas pitam. Htela sam usta malo da... da mi naduvaju. Šta da vam... Naduvavaju usta. Usta naduva, da. E pa ne mogu model da izaberem. Dobro, vama to ne treba, vama kolke su usta, ne da Bog da vas još ima naduvaju. Ali misli se na ovde, evo ima Anđelina, evo ima Seka, vidite modele da... Ne. Šta misle koji za mene? Ne, ne, znam ja jedan za vas, idealan model, verujte mi. Model ljubljenja Pegle. Neću ovu micu, neću trinu desu, to mi baš nešto. Ima trešnje spjesme. A ne, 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 to je stari model, ima sad novije. Ugažena trešnja na kiši. To je, sad više insistiraju na donju. Da li se tako to? Ugažena trešnja, onda je oko donju. Čekajte. Samo malo nju. Znači, evo, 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 evo. Donju oko. Čašiću vilicu. Ne, to će oni da nakon. Ajde, pješte, bi ti išao spada u usta i... Stavite! Stavite, gospodinu! Uletit će vam ovaj! Ima ovdje! Evo, gospode, baš mi da ovdje je kara za vipotke! Alo, svi su vipčin su ovdje, verujte mi! Pa o tome se i radi, ne može nama niko ništa da uradi, a da mi to nismo dozvolili. Ne, osmice ću da se... Oću osmice ovdje ovako. Ići ću i dobde. Zato što da idem, neću da me ljudi prepoznadu. Tako ako neko pita, su ti Milinče? Čekaj, tu sam iza sise mamu vam ja.